Klapa, klapa. Evo ga. 3, 2, 1. Jel može? Može. Drugi pokušaj. Znači, javljam se iz izbornog štaba Otete bebe u Rumi. Nismo večeras bili u Beogradu, budemo stigli ako bude trebalo i večeras i sutra veče i uvek, Beograd nama nije daleko. Nije to razlog što se ja javljam, kao što ste čuli, objavljeno je na televiziji da je Vučić ove izbore dobio sa 300%. Ne sa 350 i nešto, koliko beš, 50 i nešto. Svejedno, 50 nešto ili 300%, svejedno. Ali, kad se uzme u obzir koju je količinu našeg novca potrošio, koliko je ucenjivo, koliko je odvozio, dovozio, koliko su se obrađivali, nije to radio Vučić, Vučić je tu obrađen koji i ovi glasači. To je radila ekipa koja ima duboko iskustvo i znanje. Pa sad ovako da vam poruče majke otetih beba, nemojte se ljudi čuditi, kad se moglo dete ukrasti, šta je glas u odnosu na dete. Jako me je podsjetila ova izborna noć na krađu beba, zato što je tako nama rečeno, jednog dana umrlo vam dete, a dete nije još ni otišlo odatle. To se pokazalo kod onih roditelja koji su te noći kad su saznali da mi je dete umrlo išli po bolnici i tražili svoje dete i većina njih našla tamo u nekim krpama, ritama, na gornjem spratu, donjem spratu i tako dalje. Znači prva vest se pusti, puštena je, ko pojeo, pojeo, ko popio, popio, odnosno ko verovo, verovo. Znači ova vest se sada žvače ili preživa, pa do sutra veče imamo fore, dotle ćemo se već malo i navići, i splasnuti i tada ćemo dobiti onu zadnju porciju. Znači, prvi znak zašto ne verujemo u ove izbore je taj što rezultati nisu objavljeni po gradovima. Znači, dato nam je večeras na ukupno, malo i pre vremena, posle sati i po zatvaranja biračkih mesta, pa ako jedno biračko mesto ima toliko u kutiji, videli smo svi da je izlaznost bila solidna, dosta visoka. Ako je bilo puno listića, to se nije moglo za sat i po obraditi, pa poslati još i za Beograd, pa u Beogradu neko da obradi, pa i da se oni tamo pripreme, izvežbaju, smeškaju. Ali iskreno rečeno, po crtama njihovog lica vratite film, odnosno vratite tu konferenciju, pa ćete vidjeti po crtama njihovih lica, ja njima ne verujem. Ko verovo, verovo, evo ja rekla. Znači, ljudi, ovo je nešto što ćemo mi ili prihvatiti ili nećemo prihvatiti. Borba koju mi vodimo u Otetim bebama jako liči na prihvatanje ili neprihvatanje ovih izbora. Mi se tako mučimo, evo već 20 godina. Za nas ovo nije nikakav udarac i nikakvo iznenađenje. I naravno da nećemo odustati, ovi izbori će biti vrlo brzo. Prošle godine kad smo se mi javljali sa rezultatima izbora, bilo je priče, ne, 4 godine, ko će čekati 4 godine, puć, pa za godinu dana ponovo, a sad će možda biti i ranije. Znači, o tom potom nije bitno, bit će kad će biti, bit će kako će biti, vidjet ćemo šta će biti i ko će biti. U svakom slučaju, ja dajem, evo ovako javno izjavu, da ove rezultate ne verujem. Ko sam ja? Pa, ko sam da sam, možda nekom nešto znači, možda ne. A sad bi se obratila svojim koalicionim partnerima. Mnogo ste mi pisali ispod mojih postova u smislu Ana, mnogo si nas razočarala što si išla s tim, pa evo ja da kažem da su i mene mnogi razočarali, pa sam ja to opet živa. Znači, ko je mene, kog sam ja i to je to, to je taj krug. Znači, ako razočaraš ti, budi spreman da ćeš biti razočaran. Ja bih se zahvalila svojim koalicionim partnerima što su pristali da sa nama idu na izbore. Za nas je to bila posebna čast. Za mene naročito lično posebno zadovoljstvo. Ja sam bila prihvaćena i primljena u krugu ljudi intelektualaca, obrazovanih, pametnih i odmerenih ljudi
i nadam se da ovo nije kraj našeg druženja i nije sigurno. Rodile su se neke druge ideje i rodile se neke druge nade u nama. Ovo nikako nije kraj ničega, ovo ćemo vidjeti kako će se završiti. U svakom slučaju, volela bi jednog dana, kad ne bude mogla da idem na te izbore ili kad ne bude mogla javno da se oglašavam, da se i moje ime posluži kao što se poslužilo ime nekih drugih ljudi časni, pa se pojavljuje u tim nekim izbornim listama, a tih ljudi u stvari nema ili su kući ili uopšte ne učestvuju u izborima. Ja sam dala koliko sam mogla, ali mogu još. Znači, ovo nije kraj. Naravno da nije kraj. Sad tek počinje najlepši deo. Sad ćemo vidjeti kako će to sve ići dalje. Imamo nekih planova, naravno, da ih neću govoriti. Dogovorili smo se da govorimo unazad. Ja neću nikom da čestitam, ovo je za mene Pirova pobeda. Ko ne zna šta je Pirova pobeda, neka googla na internetu, ima, lepo piše sve. Pozdravljam naše glasače i one silne ljude koji su nam danas slali pozdrave i čestitke. Oni nisu zaslužili da se osjećaju loše, oni su radili sve što su mogli. Ovo je ipak Srbija, ovo je jedna banditska država gde se kradu i deca, ponovit ću, a kamoli ne bi glasovi. Eto, od mene danas toliko, ovako što bi rekli u ovom prvom javljanju, a bit će toga javljanja još, nismo mi još prebrojali te glasove. Laku noć i prijatno.